Akciju prikupljanja polovne odeće i obuće socijalno ugroženim sugrađanima organizovale su žene mesnog odbora Srpske napredne stranke u Golubincima. Akcija traje do sutra, a svi koji žele da pomognu na ovaj način garderobu mogu da donesu u mesnu zajednicu u Golubincima od 14 do 16 časova. Obavešteno su svi naši građani koji žele da učestvuju u tome, znači da donesu polovnu garderobu, obuću ovde, a mi ćemo onda da se dogovorimo, pošto znamo ko su socijalno ugroženi u našem selu, da im pomognemo, da im tu dodelimo tu garderobu i te obuću i to što smo dobili. Ovo je još jedna u nizu mnogobrojnih akcija koje je pokrenula Unija žena opštinskog odbora Srpske napredne stranke, a čiji je cilj da se što više sugrađanki uključi u politički život opštine i da na taj način pozitivno doprinese najpre mestu u kome živi, a zatim i šire. Pitali smo sugrađane da li su čuli za akciju i da li će učestvovati u njoj. Upravo sam sad krenula tu mesnu zajednicu da proširimo dalje na kolo Srpske sestara i to će uskoro da bude kako valja i kako treba. Mi smo svi za to da pomognemo uvek svima, posebno onima koji nemaju. Imate li stare polovne garderobe koje možete da izdvojite? Ko nema? Imam. Akcija traje 3 dana. Da li znate gde treba da donesete? Da, znam. Imam polovne garderobe. On to mora biti sa ženom da se to opere, da se spremi. Ne možete dati prljavu garderobu da se daje deci ili bilo kome. Mislim da je jako dobra akcija i da treba što više žena da se priključi to tako da pomažu ljudima. Osim humanitarnih i radnih akcija, žene iz Golubinaca najavljuju i one zabavnog karaktera kao što je kuglanje koje se planira 22. decembra u ovom mestu.